Stovarišta Ogrev u svom asortimanu imaju celokupan građevinski materijal, elektromaterijal, kupatilsku opremu i kupatilski nameštaj, keramičke pločice i sanitarije, boje i lakove, hidro i termoizolaciju, profesionalne i hobi alate, kao i kompletan ogrevni materijal. Nova akcija donosi snižene cene raznih artikala. Na novonedeljnoj akciji ogreva, koja će trajati od 17. septembra do 24. septembra, nudimo vam sledeće proizvode. Na novonedeljnoj akciji imamo pločice Deko Vita, u pitanju je pločica Cement Blue, dimenzija pločice 60x120 i cena je 2729 dinara po kvadratu. Takođe na akciji imamo i Tixo Gel, znači Weberov fleksibilni lepak, od 25 kg je pakovanje i cena je 1280 dinara po komadu. Na novonedeljnoj akciji imamo i stiropor fasadni od 5 cm, cena stiropora je 249 dinara i 99 para po kvadratu. Takođe imamo blokove 25L najmarske u prvoj klasi po ceni od 31 dinar i 80 para po komadu, s tim što se blokovi uplaćuju na našim prodajnim mestima, a preuzimaju u fabrici Neimer. Brikete imamo na akciji, u pitanju je super briket po ceni od 24 dinara i 90 para, sve kupovine iznad 300 kg, cena iznosi 22 dinara i 90 para. Takođe, ono što je novo u ponudi su blanko nemačke sudopere, kojih imamo raznih dizajna i raznih oblika, tako da možete doći i pogledati. Kupcima su na raspolaganju izuzetno povoljni uslovi plaćanja, pa tako svu kupljenu robu u Ogrevu možete platiti gotovinom, karticama, posredstvom penzionog čeka, čekovima na 9 rata i administrativnom zabranom, a omogućena je i sindikalna prodaja na rate. Za sve bliže informacije možete pozvati brojeve telefona 563 120 i 563 240 za stovarišta u gradu, a za stovarišta u Melencima broj telefona 731 518.